da kažem, neke su odgovori toliko jednostavni, toliko banalni, stalno stoje pored nas, da ih mi ne vidimo. Kao u Sherlocku Holmesu, ono traže neko pismo, a ono je na stolu. Tako Conan Doyle fenomenalno razradio posao Agatha Christie, kažem ti, špijunski romani, detektivski. Odgovor je uvek tu i vidimo ga. I baš zato što je tu, mi ga ne vidimo. Tako i sa srpskim jezikom i sa srpskom istorijom. Radovan Damjanović prvi je srpski autohtonistički pisac 21. veka, zapravo i koju godinu ranije. Sa njim je uvek zanimljivo, na granici realnog i nadrealnog. Iako istoričar po struci, Radovan Damjanović je pre 20. godina zaronio duboko u proučavanje tajni jezika. Iz tog dubokog okeana prošlosti, koji krije sve nama nedokučive tajni značenja, Radovan Damjanović pronalazi smisao. Od njega smo potražili odgovore na mnoga pitanja naše prošlosti, a za početak da dešifruje poreklo i značenje srpskog imena. Pa, ja nemam jedan odgovor na to pitanje. To je, da kažem, ono ključno. Dao sam nekoliko odgovora šta bi moglo da znači srpsko ime i iz čega bi moglo da dolazi. Znači, i semantički sam to proučavao i etimološki. E sad, ako pogledamo veliku starinu i uključimo sve moguće faktore koji su mogli da utiču na stvaranje srpskog imena. Znači, prvo kretanje tog, ajde da kažemo, entiteta naroda, nazovemo to kako god hoćemo, po širokom prostoru. Na raznim mestima oni su mogli da menjaju ime malo, kažem da dolazi do nekih sitnih korekcija. Jedna asocijacija prvo je da. Dobio sam skoro mail iz Saudijske Arabije, fotografija jednog lokala, koji se zove, latinično je napisano za strance da mogu računati, velikim srpskim latiničnim slovima piše Serb. I taj moj prijatelj koji mi to poslao pita, on te, pošto je živo u Rijadu, pita te Arape, Saudice, šta znači Serb? Kaže, jato. Jato ptice. I to je meni bila odna asocijacija na ono rusko rib jata. Rib jata. I sad ćemo ići, da kažem, na kulturu Lepenskog vira, gde bog vode je riba. Da li je to veliki som ili velika jesedva, kečiga. I ta bića, te kamene plastike Lepenskog vira imaju neku tu riboliku fizionomiju. A u tim, da kažem, sada već legendarnim zapisima koji je prvi obznanio, koliko ja znam, profesor Relja Novaković, gde je za starih srpskih hronika, gde se kaže da je sve srpsko služilo Dagon ili Dogon. Šta bi moglo da bude Dagon ili Dogon? Nešto što dogoni, goni nešto. Interesantno. Primitivni ribolov, odnosno prvobitni, jel? Znači ne u lošom smislu primitivan, se obavljaju pticama, recimo kormoranima, ili čak dresiranim nekim delfinima. U stvari, ribari su delili plen uz pomoć delfina koji sateraju u neki ograđen prostor, među neke mreže, kolje, sateraju ribe, onda se te ribe vade i jedu i delfini i ljudi, da kažem, imaju koristi. Kao neka simbioza lovačka. To je, ovako da kažem, jedna ideja, maglovita, ali koja ima puno u sebi utemeljenja logike. Svaka ptica se ona jatu i, mislim, ima i to ta vrsta jata. Tako i je. Jato riba i jato ptica i označava, da kažem, neku da. Vrstu pripadnosti, možda čak i rase. Da, neku zbirnost, sabornost. Da. I onda da. Je nemoguće odvojiti pojam Srb od pojma sabrati, zbrati. Zbrati, sabrati, onda vidimo tu vokalizaciju, a tu je i brat, to je onaj koji je u jatu. Interesantno. Puno ima odgovore. Sad, tu je ta grupa o kojoj sam dosta pisao, to je taj neki metod, da kažem. Ja sam, počeo sam da radim s tim nekim metodom grupe. Konsonantne grupe,
gde je grupa SR karakteristična za srpski jezik. Mi kažemo srebro, ne kažemo serebro. Kažemo Srbin, Rusi kažu Serb. Vidite. Tako da, ta grupa SR, ona ima puno se grana vokalizacijom. Ima Sirb, ima Sorb, kao Sorbi. Pa se onda početno S kod Nemaca menja u Z, kao što se piše Siegfried, a čita se Siegfried. Tako i Sorb postaje Zorb. I onda dolazimo do Kazantzakisa, mog omiljenog grčkog pisca, koji je napisao roman Grk Zorba. E, zašto je to interesantno? Šta znači Zorba? Pa Srbin. I sad, pošto naravno ljudi ništa ne čitaju, a mogu, ima knjiga je prevedena, mislim, 67. na neki pristojan tada srpsko-hrvatski jezik, ako hoće može i na engleskom da nađe lako na internetu. Kako se završava roman Grk Zorba? Tako što Zorba ima 65 godina, umoran je od ratovanja, od ubijanja Turaka, svega, i rešio da se vrati u Srbiju. Tamo se oženio i čak je izrodio decu s tom ženom. To je priča o Grku Zorbi. E sad, meni je to posebno smešno što mi imamo, znači date odgovor. Kad bukvalno prevedemo naslov tog romana, šta to znači? Grk Srbin. E sad, kuda ovo vodi? Vodi u Severnu Grčku, današnju Trakiju, Epir i Makedoniju, grčke pokrajine, koje nikada nisu bile naseljene u starom i srednjem veku Grcima. To je jedna velika tabu tema. Daću primer, recimo, grada koji se danas zove Edesa u Severnoj Grčkoj, a zvao se Vodno ili Vodeno. Imam karte generalštabne između dva svjetska rata i pre prvog svjetskog rata srpske karte. 1:50.000 celu Severnu Grčku i Južnu Srbiju, danas Makedoniju, gde se tačno vidi toponimi koji tada nisu još uvek, kažem, kad se stigli da ih izmeni. Danas je to promenjeno. Dajem primer, recimo, reke u Severnoj Grčkoj koja se zvala Kriva reka, a sad se zove Griva. Grci su promenili prvo slovo Kriva na Griva. To je ogromna, sad da neću se udaljiti od pojma Srbina, ali kažem koje... Dobro, to jeste interesantna tema jer, recimo, da kažem, u tom njihovom nekom genetskom samplu, pogotovo u Severne Grčke, vidi se više od 20% slovenskog, recimo, elementa danas. Ako, recimo, i to ono čisto da kažemo tih haplotipa, haplogrupa koje su baš čisto vezane za nas, a ima i ovih, da kažem, starobalkanskih koji bi se takođe mogli ubrojati u taj tako je, korpus, pa bi to bilo onda možda i više od 30%. I još nešto, taj prostor je naseljen Grcima pre manje od 100 godina. I ti sad Grci što su došli, koji se uzimaju uzorci i tako dalje, oni su došli iz Malazije. Recimo Onazis, on je najpoznatiji taj Grk malazijski, on je živeo u Izmiru, u Smir. I tu je došlo oko milion, možda i milion i po Grka, naselilo Trakiju, Makedoniju. To je sve ono što ima ono Nea. Nea vrasna, ne i pori. Nea roda, ne ovo, ne ono, da. Gde leti u Srbiji. Da, gde leti u Srbiji. A da, zanimljivo je čak da ova dva najveća letovališta gde leti u Srbiji, Paralija i Leptokarija 100 godina, da, da je ono Serbija tu na 40 km odakle, i za Olim podno. Jeste, ja sam imao prilike da budem u Seru, koje Grci zovu Serez, i tamo ljudi stari, kaže stari od mene, koji imaju znači 70-80 godina, oni bez problema razumeju mene kad pišem srpski. I šta ćemo sad? Da. I meni to, ovako da kažem, interesantno i tužno i smešno isto vreme, tragikomično čak. Jer tu helenizaciju i čak i fizičko uništavanje slovenskog stanovništva, namerno neću reći srpsko, to niko ne pominje. Uglavnom ja pričam o tome. Da, vi ste jedan od retkih koji... pa niko, ja ne znam da li... Ja sam jedan od vas to čuo.
I prvi put. Da. I evo da se vratim na temu, srpskog imena. Ako shvatimo da su Srbi bili u srednji veku kastinsko društvo, što nam jasno pokazuje Dušanov zakonik. Nema greške. Samo što se ne zovu, da kažem, po indijskom modelu kaste, one šudre, ne znam, nego bramana nema i tako dalje. Nemamo svešteničku kastu. To se izgubilo. Ali šta je bilo? Iz viših slojeva išli su ljudi u više sveštenstvo, iz nižih u niže sveštenstvo. I kako kaže Dečanska povelja u prologu, ako li Meropšić knjigu izuči, da je Meropah. Šta je to? Govori strahovito mnogo o Srbiji 14. veka. Prvo, da je svako seosko dete imalo pristup knjiga, ne moglo da nauči da čita, znači i da piše. Što je nezamislivo za Evropu 14. veka. A s druge strane, da zbog toga nije moglo da napreduje. Znači, to je, što bi se danas reklo modernim jezikom, bili su zakucane te nivoje. I to se jasno vidi iz kazni koje su plaćali plemići za razne prestupe. A ovi, da kažem, niži slojevi su bili fizički kažnjavani do smrtnih kazni. Za isto delo. I onda da odem od Indije, jer po tom genetskom istraživanju to kruženje je bilo spuštanje Arjevaca u Indiju negde 1600 godina pre naše ere. Da su sa Urala se spustili u Indiju. Preko Himalaja, raznim putevanjima, nisu svi morali da se doprelaze baš preko Himalaja, mogli su da zaobiću. Ja. Šta nam to govori? Ima u tim pesmama, vedama ili znanjima ono što se vidi, što se može videti, vizualizovati. Ja, ti kad izgovaraš pesmu, ti vidiš to što govoriš. Tada nije bilo ovih televizora i računara i onda su ljudi imali, da kažem, mnogo jaču vizualizaciju, što nisi imali pomagalo. Mozak je u nekom smislu bio čak i možda i napredniji za to. To sasvim sigurno. Da. I onda sad kad pogledamo to, ima taj junak Bograta, Srbenda ili Srbinda. I to me odvelo u razmišljenje da Srbin može da znači i pripadnika ratničkoj klasi, naoruženog čoveka. Ima tu paralela i u drugim neslovenskim jezicima, gde je naoružen čovek, pa posle po njemu se, ne znam, ima jedna teorija da German dolazi od Wehrmann, naoružen čovek. Može da bude nemora, ali je sigurno, recimo, da su Varjazi, koji su naseljavali Gardariku, a to je oblast današnje istočne Nemačke, koja nikada nije bila germanska, do praktično do sedmogodišnjeg rata, kad je to slovensko stanovništvo tamo istrebljeno i potisnuto u enklave. Tu jasna je tu stvar da su ti Varjazi verovatno, a ja bih rekao čak sigurno, ratnička kasta. I od kog plemena koje je živelo u Polablju. Da li su to baš Srbi, ili su Bodrići, ili su Ljutići, ili iz svih tih, da kažem, entiteta, naroda, plemena, da nazovemo to kako hoćemo, oni koji su stupali u ratničku službu, obrazovali ratničke družine koje su išle u svim pravcima da pljačkaju. Kod Rusa, Čeha i Poljaka postoje živa predanja, ali i istorijski zapisi, hronike koji govore o tome da su od nekuda došli, da postoji neka njihova prapostojbina. Konkretno, ovi narodi imaju veliki broj učenja o tome da su došli iz srpskog Podunavlja. Kod Srba ovakva učenja ne postoje. Mi Srbi nemamo ni jedno predanje i ni jedan istorijski zapis o tome da postoji neka naša prapostojbina. Sem što kod Vuka Karadžića ima nekih pesama i pominje se Indija. Iz Indije je zemlja prokreta. Jeste, to. Gde kuma na sudu večera. Da. Kao danas. Sad, imali nekih predanja da smo od nekog došli, da je negde pisano, ili je to jedino? I da li je to dokaz, da kažemo, još jedan dokaz da mi zapravo, ako nemamo sačuvano predanja, onda znači da smo bili tu? Ja mislim da je to jedino.
Ali interesantno, šta to znači? Uvek ljudi misle da, da se to desi jednom kao. Međutim, to su talasi dolazaka i odlazaka. I tu onda se gubi trag. Tu se gubi, pa možemo da pogledamo poslednje ratove. Neki su ljudi došli u Srbiju iz onih prostora zahvaćenih ratom protiv Ustaša i Muslimana, a neki su se ljudi posle toga vratili. Pa nemamo razloga da mislimo da tako nije bilo ni u prošlosti. Jer taj etnički prostor je neograđen u suštini. Imamo neke granice. Pogotovo je tada bio, recimo, u davnoj prošlosti. Ma, apsolutno neograđen. Tako da o tome govoriti teško. Ali ipak imamo, kažem, tu neku vezu sa tlom i ovaj, ja uvek se setim, recimo, šta je sedeličko stanovništvo? Ono se bavi zemljoradnjom. A ovde je uvek bila žitnica. Srem, Južni Banat, Južna Bačka, ovo što gravitira ka Šumadiji. A ovamo Šumadija, tu je, da kažem, zbog šuma, jel? Nepreglednih. Tu se čuvala stoka. Pa, uvek se setim, mislim, kod Trstenika, Poljne, ono čuveno nalazište Blagotin. Koliko to, 7, 8, 9 hiljada godina staro arheološko nalazište. Sa kultom plodnosti i kultom zemljoradnje. Šta ćemo s tim? To je snimljen jednom neki dokumentarni film pre 25-30 godina, to se pusti možda jednom ili nijednom i eto. A to je kapitalan dokaz. Ovde uvek, da kažem, u tom post nekom traumatskom periodu, posle te neke kataklizme, sigurno je bila kataklizma. Evo, niko ne može da odredi kad je tačno bila. Da li je bila pre 12.000 godina ili pre 10.000 godina, bila je sigurno. I možda je bila neka kao, da kažem, manji neki potres pre jedno 7.000 godina. Sve se nekako tako uklapa, koliko sam ja pratio nastanak, formiranje reči ovih kakve mi danas koristimo od biljnog materijala, ja ne znam koji je postotak, možda 70-80% današnjih reči srpskih ima veze sa biljnim materijalom. To je neverovatno. Kažem, kao da su ljudi, recimo 5000 godina pre Hrista, isplivali iz neke vode, izašli iz neke močvare, neki suvi sprud, obrastu, žbunjem, prućem, gustim nekim rastinjem, iz toga sve dolazi. Zato ja stalno dajem onu čuvenu grčku reč, naravno pod navodnicima, plastika, koja je međunarodna reč, dolazi od grčke reči plasteji, oblikujem. Ona dolazi od srpske reči plastiti. Oblikovati seme ili slam. A opet, to je sad semantika. A etimologija šta kaže? Od čega dolazi? Idemo još u niži sloj. Od plesti. A pl, to je ono što pliva. Jednom ste rekli da je narod ovde zapravo na širem ovom području, da kažemo, ajde kažemo to istočna Evropa, Balkan i jedan deo severne Evrope zapravo jurio svoj rep. Da. A ja stalno volim da pitam, znači da li smo mi došli ili smo se vratili? Ili smo jednostavno doživljavali cel taj prostor kao svoj i kružili u zavisnosti od sopstvenih potreba? Pa pre će biti ovo poslednje, zato što obično ne ide nikad ceo narod. Narod. To je prvo. U seobu, koliko može da traje seoba, koliko čovjek može da pređe dnevno, dugoročno gledano, možda 30-40 km spreman fizički čovjek, koji ima, da kažem, utaban prolaz negde. Ali krčiti negde šume, prelaziti reke, praviti splavove, seoba, to je prosto nemoguća stvar. Znači, moguće da su se veće grupe muškaraca kretale, da su dolazile i odlazile. Da, dobro organizovane vojne skupine i tako dalje. Da. Zanimljiv je, recimo, pogled Tibora Živkovića koji spada u ovu zvaničnu školu. Da. I on je 20 godina izučavao, recimo, porfirogenete i na kraju, da kažem, jest, i on odstupio od tog zvaničnog mišljenja i rekao da, su, da je 2-3% možda stanovništva se da, tu promenilo, na primjer, u 7. veku. Tako je.
Pa i zna se otprilike da su došli otprilike iz Poljske, ja mislim, današnje Poljske. A to je interesantno, recimo, kad kaže, došli su, kaže, došli ste iz Karpata, to kao da kažu, došli ste negde iz, ne znam, sa Himalaja, a u stvari, Užgorod je, ja sam gledao na karti, isto toliko udaljen od Beograda koliko i Knin, na istoj udaljenosti, samo što je ovo istočno, ovo... To si odlično rekao za taj Užgorod, to je nekada pripadalo Austro-Ugarskoj, pa bi kad se raspala Austro-Ugarska, ja mislim da je to pripadalo Čehoslovačkoj, ali sad ne pripada Slovačkoj, nego Ukrajini. Ukrajini, da. Ukrajini pripada. Da, i to je ovaj, da kažemo, fašistički deo. Fašistički deo. A šta je interesantno? Šta je interesantno? Tamo se događa isto što u Grčkoj. Menjaju se table, natpisi, mesta. To je interesantno. Jedan moj prijatelj putuje, dosta poznaje to i on mi je rekao da je svojim očima gledao. Kako mesto koje se zove Lakat, menjaju tablu, stavljaju Likat. Da, svuda izbacuju tu sad i ja i svašta, samo stavljaju ono i njihovo, da. To je kao ukrajinizacija jezika. Da. Što je potpuno bez veze. A šta su uradili Srbima? Nama su oteli Ikavicu iz našeg korpusa, naši čuveni lingvisti. Je srpski jezik, pa to ima i kod Vuka Karadžića. Da kaže da je to sve deo jednog cveta. Lepo, lipo i lijepo. E, kako je nestalo lipo? Interesantno. I sad oko te Ikavice, sad, evo, dopustit ćeš mi jednu asocijaciju. Englezi kažu sleep, spavati. Zašto? To je ikavska varijanta srpskog jezika, gde su očni kapci slepljeni. A znaš zašto se kaže slep čovjek? Zato što ne vidi, slepljeni su mu kapci, kao Filip Višnjić, posljedica boginje ili nečega. I zašto kažemo lipa? Ona je lepa, drvo, lipa je lepo. A od čega dolazi lipa? Lipa, kad je u cvetu, lišće je lepljivo. A ljudi se lepe za lepu devojku. Znači, samo srpski jezik ima tu kaskadu, 4-5 nivoa pravih etimologija. I evo samo još da kažem, da ne bude zabavno, šta je etimologija? Etimologija je nauka o istini. Tako da, ja sam dao sad ovako, da kažem, blic, jer engleski jezik je za mene posebno, da kažem, interesantan, jer je jasan. Kapitalni doprinos istoriji i jeziku Srba Radovan Damjanović dao je na taj način što je iz istorijske tamnice oslobodio Pavla Solarića. Solarić, Dositejev đak, pre 200 godina pisao je o tome da latinski jezik u mnogome potiče iz starog srpskog, takozvanog zadunavskog jezika. Radovan Damjanović adaptirao je Solarićeve intelektualne bravure i izdao knjigu Rimljani slovenstvujući, a u njoj je zapisano 700 latinskih reči čiji koren leži u starom srpskom jeziku. Ništa nije na silu to gurao. On je dao 700 reči i rekao je tamo u tom pismu, pošto je to i pismo i posveta lordu i rečnik, da kažem, ima tri žara u okviru te knjige, on je rekao da tih 700 reči se izgranalo posle u najmanje 7-8 hiljada latinskih reči. Pavle Solarić je jedan autentičan genije, koga su Srbi zaboravili i čiji sam spis ja morao da dobijem iz Engleske, tu knjigu iz Britanskog muzeuma, jer šest primjera kako ima Matica Srpska nije mi bilo dostupno i dva primjera kako ima Narodna biblioteka nije mi bilo dostupno, tako da sam se našili u predgovornom pismu, lakše bilo dobiti iz ravnog Londona. Ali što vam nije bilo dostupno, kako, pod kojim okolom? Pa zato što to podrazumeva, da kažem, neki orijentalni stil, ulagivanje, moljenje, ići tamo, moliti, obigravati, to je, jednostavno nema službe koja to radi, da sediš pored čoveka koji ti lista, ako ne smiješ da dodiruješ knjigu, on lista u rukavicama, ti gledaš.
I to je to, praviš ispise i možda fotografišeš bez blica, ne znam u čemu je problem. Dobro, ali ovde, a tada nije radila Narodna biblioteka. Ona nije radila jedno 10 godina. Kao i Narodni muzej. I ovaj, pa svi stari narodi su to doživjeli. Ja sam to mislio da se jedino to Srbima desilo. Pod okupacijom. Međutim, jedan mi drugar kaže, koji je bio u Jermeniji. I tamo su zatvorili biblioteku i Narodni muzej. Kaže, srećan, gradski muzej u Jerevanu je odličan. Ima bogatu zbirku, tako da to nije toliko ubedljivo strašno kao što je ovde kod nas. U knjizi Rimljani slovenstvujući, koju je jezički adaptirao, olakšao za čitanje i izdao Radovan Damjanović, nalazimo i sledeće Soverićeve primere srpskih izvora za latinske reči. Aurora zora, aro orati, armus rame, balineum banja, blesus blesav, blenus blenta, bena luda. Klepo, od kojeg je nastalo kleptoman, od srpskog hlapiti, ukrasti, odnosno halapljiv. Kosta, znači rebro, od srpskog kost. Kukus kukavica, dormio dremati. Pi, kao fuj. I danas je, da kažem, u dinarskim krajima kaže pi. Pa kaže suda. Gađanje kao da, pi, kao. Radovan, ne izdajući nikada svoj čudesni svet intelektualnih trikova, izdvojit će naravno neke zagonetnije primere. Pa, evo sad mi, da kažem, pada na pamet župa. Osunčano mesto. I sad on to objašnjava dalje, interesantno, Egipat. Egupat. To sam našao u njegovim rukopisima. Da povezuje Egipat sa župom. A u Egiptu žive kopti. Oni koji kopaju. Ja sam proširio malo ove, pa sam rekao urin. Od srpske reči juriti. Ono što juri. Jurin. Radovan Damjanović jedan je od istraživača koji se osmjelio da začeprka i u tajnu Etruraca. Odnosno, naroda koji je sebe nazivao Raseni, odnosno Rasena. Pisali su pismom koje je neodoljivo podsjeća na srpsku ćirilicu, ali i na vinčansko pismo. Na temelju njihove rasenske kulture nastala je i rimska država. U delu Italije, gde protiče reka Rasina, živeli su Raseni. Pa se logički nameće pitanje, imaju li oni ikakve veze sa Rašanima, Raškom i Srbima? Da li ima kontinuitet između Rasena i Rašana, između Rasene i Raške? Da li ima kontinuiteta, ne znam. Da li ima povezanosti? Povezanosti sigurno. Da. Ne raskidivaju veze. A sad pitanje kontinuitet... Lošo sam postavio pitanje. Ne znam, znam. Mešaju se epohe i različite su poluostrva, a međutim šta je interesantno? Da, tradicija kaže da su Etrurci došli iz Male Azije. Negde u 12. veku, po proračunima, prema Šere, što se poklopa sa tradicionalnim datovanjem Trojanskog rata. Znači, dolazi do nekog velikog mešanja stanovništva. I tu odmah moram da skočim na Mažuranića. Ajde, na Gundulića. Iz Osmana, kad kaže, u pržinah srpska žala leži Troja ukopana od grčkog ognja pala. Interesantno. A zašto to ima veze? Zato što su Dubrovčani smatrali da se Srbija prostirala tu otprilike do Tračkog Hersona za Galipolja, danas bi rekli. Odnosno da je čitao ovo poluostrovo koje zovemo Balkansko poluostrovo, gde je bilo nekada srpski tropoj. I ta mora koja idu u krug nam govore o tome da su po bojama. Izuzem mramorno, jel? Znači crno, mramorno, belo, egejsko i sinje, jadransko. I sad da se vratim na ove. Ti ljudi koji su živjeli tu, recimo, 3000 godina pre Hrista, mogli su se, u nauci se zovu Hetiti. A oni su sebe po istraživanjima i nalazima najvećeg možda svetskog lingviste Čeha Bežiha Hroznog, oni su sebe nazivali Našili. Naši. I oni su se iseljavali u najmanje dva talasa, jednom u 12. veku, jednom u 8. veku pre naše ere i naselili Srednju Italiju.
to je taj kraj. Znači, smatrate njih, recimo, da, Rasena oni, i Trunaca? Oni sigurno imaju veze, ima puno arheoloških paralela fantastičnih. Ja sam u prvoj svesci moje knjige još pred 20 godina dao te lavove kamene, skulpture lavova, koje su uopšte ne razlikuju lavovi iz Male Azije od lavova iz Italije. A nisu uvoženi. Jednostavno, možda čak, da kažem, isti majstor ili ista radionica radila jedna i druga. Kao ja i jajetac. To su oni lavovi što sad vidimo po Srbiji. Ovaj, kič lavovi, tako zove. Kič lavovi koji su od gipsa i ono... što reže se kapija bogataša. Da. a da li, recimo, sama činjenica da su ih drugi zvali Etrurci, znači neka tamo, neki manje jasan pojam, a oni sebe Rasena, ili da. Raseni, da. Ovaj, govori takođe o nekom da kažemo, značenju možda rase ili oznaka pripadnosti rase. Isto... Pa reč rasa je ratio, razum, dolazi od tih rasenskih izraza. Rimljani su njih zvali Tuskom, Etruskom. Ja sam to razrešio tako, zato što u vremenu dekadencije Etruraca, u 3. veku pre naše ere, 2. veku prvom veku. Etruci su, da kažem, postali jedan etnos koji se bavio vraćanjem i lekarstvom uz pomoć vraćanja. Dijagnostikovali su bolesti analizom životinske jetre. Sad to je, da kažem, velika priča, a ću skratiti. Znači, jetra je trusko. Od toga dolazi latinsko, znači, etrurac. Ali gde imamo kontrolni primerak, kažem, primer da sam ja u pravu? U grčkoj reči jater. Šta ćemo sad? Lekar. To nema etimologiju starogrčka. Znači, etimologiju, značenje, istinitost može da da samo srpski jezik. I to je ono gde, da kažem, niko ništa do sada nije rekao. A da li ove naše ime Raške oblasti koje takođe sigurno. Poprilično, da kažem, nejasno odakle tolika veza između Raške i Srba, mislim, zašto bi... Razrešio je to još Mamr Orbin, da. Kad je rekao da se Rusi doseli u doba cara Vitelja, to je prvi vek naše ere, u Miziju, Meziju, to je Srbija, i da su se prozvali Rasijani. Prosto ko pasuje. Tako da, rasa, dao sam ja taj primer, ti etruski kraljevi, oni su u stvari vladali Rimu. I proterivanjem etruskih kraljeva počinje doba Rimske republike. To je ono doba, ono što je Netanjahu rekao, prijateljstvo naše dva naroda seže hiljadama godina unazad, još iz vremena Rimske republike. A to je 6. vek pre naše ere. Da, to je ostalo kao enigma i... To je ostalo kao enigma. Jedan od najcitiranijih izjava u posljednje vreme. Ja to stalno pominjem, ima 2 godine kako je to bilo. Ima sigurno 2 godine. Eto. Kad je iznenadio i ovaj predsjednika premijera, šta je tad bio, Vučića, da je ostao zatečen onda na... Da, i ovi naši, šta su rekli naši lingvisti, istoričari, rekao neko niko ništa. Pa niko ništa nije rekao, samo je ostala potpuno enigma. Pa zato što ne znaju. Jer oni su čitali knjige u kojima to ne piše. To je prosto. I onda, da ne bi ispali budale, pa šta je zapravo istina o toj Netanjahovoj? To je istina, to je istina. I zato nije glupost naslov knjige Olge Luković-Pjanović, Srbi, narod, najstariji. Pa da, mislim, taj naslov zaista zvuči odbijajuće, o tome smo pričali. Jeste. I da. Ali šta ćemo s tim? I zvuči nenaučno. Jel to je rekao Grk u 15. veku, Laoni Kalkokondor. Tračani, Rašani, takođe kad smo kod Rašana, ne može se Trakija odvojiti od Raške. Tračani, Rašani. Nemoguće. I ja imam za to, da kažem, ovaj medij ne može to da podnese, morao bi sad crtam da pišem, da pokažem kako dolazi do tih deformacija. Ali je sigurno tako. Da kažem, imam konkretne dokaze srednjeg veka. Kako su Grci zapisivali imena srpskih sela. Mesta, toponima, hidronima, čega god. Eto. U traganju za poreklom, smislom i značenjima stižemo i do Ilira. Davno, svojevremeno, sam našao, kad sam pisao predgovor za
pretposlednju knjigu profesorke Ranke Kujić, našao sam u toj njenoj knjizi sliku prizrenske ploče, gde je zapisana jedna prastara srpska reč, pored drugih nekih kjalskog, latinskog, jevrijskog, ima i srpska reč. Pravce, pravce. Drugi vek naše Prizren. Kad su nestali Iliri? Smatra se da su Iliri nestali negde u poznoj antici, negde u to vreme. Ne znamo šta se s njima desilo, a ogroman narod, znači ne su mogli da iščeznu. Jednostavno, da li je došlo do promene imena, ili su se ono, raspršili negde, mi ne znamo. Ali u svakom slučaju, šta je ključ? Da od nestanka Ilira u poznoj antici, ajde kažemo neka je to bio treći ili četvrti vek, pa do pojave Albanaca, Šiptara, ima 700 godina rupa. I naši naučnici su prihvatili, Srpska akademija nauka umetnosti, Srpska mainstream historiografija, je prihvatila da su Šiptari potomci Ilira, i to je u redu, a imaju rupu 700 godina. Dobro, ta teza, mislim, uopšte nije više za razgovor. Nije, ali sad se od mene traži dokaz. Da. Znači, oni su bez dokaza, verovali im se na reč. Jel' tako? A sad, ne mislim na tebe, nego od mene se traži dokaz da ja dokažem da su Srbi Ilirije i Iliri ili da su Iliri Srbi. Kako je to mogu da dokažem? Pa prvo, kroz literaturu koja je dostupna. Fragmenti, to, papirci i tako. Koga imam? Imam Popa Dukljanina i Mavra Orbina. Mavra Orbin daje sliku kako izgleda Ilir u Kraljevstvu Slovena. I to je naš čovek. Ovo može svako da se osvedoči. Ima taj Sloven koji je kao severa i Sloven sa juga, oni se praktično uopšte ne razlikuju. Malo nešto uvodeći, ima malo drugče opanke i oružje, ali to je sve isto. Kakav god dokaz da dam, a to je ključno isto, to je stvar psihološka. Onaj ko hoće da veruje, on će da veruje. Onaj ko neće da veruje, da mu dovedem živog Ilira sad iz frižidera da ga izvedem. I da taj počne da priča srpski, on bi rekli, ne, to je holografska neka animacija. O tome se radi. O tome se radi. Jezik Ilira je mogao biti samo taj neki prasrpski. Poreklo i istorija su očigledno i uzrok i posledica našeg karaktera. Srbi, ali i ostali narodi Balkana, kao da ne mogu pobeći od svog usuda. Karakter ili usud Radovan Damjanović imenuje kovanicom EPK faktor, etnopsihička konstanta. Koja je to etnopsihička konstanta Srba i po čemu se recimo ona razlikuje, na primjer, od prvog susednog naroda Hrvata? Pa, znači šta je EPK i kakav je EPK Srba? Pa ne mogu tu pobeći od one podele Jovana Raškovića, on je podelio Srbe islamske vere, katoličke i pravoslavne, na tri tipa. Srbi su edipalni tip, bore se protiv oca. Šta je otac? Autoritet. Srbi ne podnose autoritet. Hrvati, ti Srbi katolici, oni su kastrateni tip, oni su zakinuti. Uzeta im je država, uzeto im je, sve im je uzeto. Neko je drugi kriv. Znači, nije Čale, njega ne diraju, zato što je rimski papa. Znači, ne smije se na oca. Naš sveti otac je papa. Ko nam je kriv? Krivi su Srbi, oni su nas sve uzeli. To je to. I taj treći tip neću sad ni da pominjem, to je nebitno. Srbi pravi, oni su, koji su Srbi, teško idu u grupu. Ne prihvataju čopor. To je naša glavna odlika. Nismo čoporativni. Interesantno. Srbin je prva stvar individualac. Samostalno. Da kažem, kao neki, zato su Srbi dobri vojnici, jer su improvizatori.
univerzalni vojnici. Jedan Srbin je vojska. To je smešno, li tako? Mislim, ispada sad kao neko reklamiranje, ali je tako. To se pokazalo, naravno imamo mi mnogo mana. Šta su mane Srba, ajde da kažem? U velike mane. Tu, na takav način... Ima li neka ispravljiva mana kod Srba koja bi mogla da se ispravi vremen? Ili ste pristalica, kao mnogi, recimo, naši naučnici koji su na kraju shvatili da ovde vlada usud? Ne znam, Srejović i mnogi drugi koji da, su shvatili da vlada usud, kao nema šanse, to ništa kao. Da. Pa dobro, to je isto prihvatljivo. Dobro, baš Srejović nije možda dobar primjer. Zbog njegovog načina života i toga, ali jer on je jedan od najčuvenijih bio u to vreme ovih i tako dalje. Kad to bilo zabranjeno. Da. Sad nije. Tako da, ja se njega sećam. I Jovana Ćirilova i tako. imao sam tu sreću, živeo sam u njihovo vreme. Čak sam i razgovarao nešto s njime i tako. Interesantno. Pa ima, može mnogo da se uradi. Psihološka stvar je da čovjek misli kad se menja da gubi suštinu. To je pogrešno. Dobro je da se čovjek menja da napreduje. Da uči, da razume, da... ima tu neke bahatosti kod nas. Kao samodovoljnosti, kao ne treba mi ništa, ja sam najpametniji i tako dalje. Pa, šta misli, koliko recimo baš ta priča o poreklu, o starini, najstariji, najprvi, što kažu ovim. Da. Koliko ono još podhranjuje tu celu priču? Ne podhranjuje, to je interesantno. Uopšte ne podhranjuje. Ja bavim se tim i dugo godina i naprotiv. To kao izaziva smehe. Toliko su ljudima prerađeni mozgovi. Toliko su izobličeni, toliko idu pred, kako je to zovem, kutiju, sad više nije kutija, nego ploča. I samo sednu to u 7:30, 8, i to je to. I hipnotišu se. I tu je sve tamo, tamo su sve istine. To je ludilo. Ali to traje, Boga mi, sa tim mas medijima, preko 50 godina. I mi imamo ljude, mojih godina, koji su potpuno isprane mozgove. U stvari, oni nemaju mozgove. Oni imaju neke receptore, šta je mozak? Mozak je nešto što ti omogućava da misliš svojom glavom, da si kreativan, da imaš širinu. Ja sebe ne smem da naučim, mogu da kažem. Ali čovjek koji hoće da bude naučnik, on mora da ima širinu, da može da sasluša svakog. Tako je bila Ranka Kujić, na primjer. Član Velške akademije nauka, 500 radova objavljenih. Najbolji prevodilac svojevremeno engleske barokne poezije. Za nju danas niko ne zna. Mi imamo toliko ljudi za koje danas niko ne zna, koji su svetski poznati. Recimo, ovaj što se zove, kao onaj što je bio premijer kad je ubijen Đinđić, on je Zoran Živković. Ima pisac Zoran Živković. Koji radi naučnu fantastiku. I uopšte piše romane. Njemu, ne znam, 17 knjiga će da objave Amerikanci. Englezi mu isto objavljaju sabrana dela, prevođeni u celom svetu, kao Crnjanski i Andrić, čak i više. Ovdje ga niko ne zna. E, to je ta naša jeziva priča. Ili to EPK? To je isto to. Znači, imamo ekstremne talente koje sredina vuče dole. Ti mediokriteti to ne mogu da podnesu i on je skrajnut. Tako da, recimo, to je velika mana, ali... Uvek imamo te ljude. I na kraju krajeva, to što... Zašto ja ovo sve pišem? Ja se ne obraćam ošte mojim vršnjacima. Ja se obraćam mladima. Da im vratim samopouzdanje koje nemaju. Da im otvorim, da počnu otvoreno da razmišljaju. Da vide da ovo sve što se događa će proći. Da dolazi njihovo vreme i da kad dođe to njihovo vreme da imaju samopoštovanje i ponos. Jer srpski narod masakren u Prvom svjetskom ratu, masakren u Drugom svjetskom ratu, masakren posao od komunista, on je izgubio ponos. I ovo kad kažem, Srbi je narod najstariji, to treba da vrati ponos. I srećom da to ja nisam rekao. Rekao je Leonika Kondilo, pa Olga Luković i ja sam nastavio. I
ja joj nemam šta da pričam sa, da kažem, maturim ljudima moje godine. Oni sve znaju, oni su gledali kutiju 50 godina, sve me tamo obišli, oni su plakali kad je umro onaj Čopavi. Šta da pričam s ljudima koji su plakali kad je umro Čopavi? Najveći zlikovac svih vremena. Za njega su Murati, Bajaziti, ovi bili smešni. Ne zna se koliko ljudi pobili. I ljudi su više stajali u redu. E, to je to ispiranje mozga. I plaka, ja znam to. Ja sam to gledao svojim očima. Da, pa je, ja sam bio klinac, ali se sećam jedne izjave, kaže, mama, a kako ćemo sada mi da rastemo? Ovo je, umro je drug Tito. Radovanova životna dela su dve knjige srpsko-srpskog rečnika. I mada kršteni kao rečnici, to su zapravo putovanja kroz mitove, epove i skrivena značenja. U 2018. godini Radovan je spremio nova iznenađenja za nova pokolenja. Ono što me zanima, šta je novo u toj sesci, po čemu se ona razlikuje od prethodnih? Pa, razlikuje se zato što... I zašto bi ljudi trebalo da je čitaju? Ima jedno desetak eseja koji, da kažem, u jednoj još slobodnoj formi raspravljaju neke izraze strane, kao što je italijanski izraz papabile, koji su Hrvati preveli kao papabile je onaj koji je opapljiv. Šta je to? Čovjek koji može postati pap. Koji čovjek može postati pap? Onaj čovjek koji je opapljiv. Je li dobro? Eto, ima toga. Onda ima, pisao sam, da kažem malo, otpustio sam stil za nove generacije publike, ali opet je zadržalo vezu sa ovim. Tako da ovo papabile, eto, kad izađe treća sveska, mislim da će se ljudi nasmijeti. Kupovina, naručivanje, kao i uvek, telefon. Telefon, da. Sajt, telefon i ono, ja onda trčim, nosim po kućama i tako. Hvala na razgovoru. Hvala ti.